Ljudi, to bi bilo to. Dobrodošli u novi klip. Dobrodošli u neobičan klip. Pošto je davno bilo kad sam s vama snimao ovako vlog, ali verujte mi je jako dobar razlog zbog čega snimam ovaj vlog. Naime, ne znam da ste primetili na vašem i našem ka i mom kanalu, smo dostigli cifru 2000 subscribera, to jest 2000 subscribera, što uopšte nije mali broj. Zajedno smo postigli to i veoma sam zahvalan na tome. Pa sam hteo ovom prilikom i ovim vlogom da vam, kako kažem, pošto ja nikada nisam radio ono kao za 500, za 1000, za 1500 subscribera, ne znam, neki giveaway, specijal, džabu. Hteo sam za ovih 2000, ajde, pošto mene je na neku ruku sad ovo ukenjalo. 24. ili 5. jula bi trebali u ovoj sobi ovde da mi stignu nevjerovatni delujte s komponente. Za koje namerno za tih 2000 subscribera hoću da radim pojedinično svaki svaku komponentu unboxing. Mislim da je mala reč da je ta konfiguracija neverovatna, mala. Ništa vam neću reći neke naznake nešto, znači pustit ću vas da razmišljate do 24.5. A od tog datuma pa narednih 3-4 dana ću snimati svaki dan i izbaciti po jednu dve komponente. Kažem opet, neću vam ništa nagoveštati, ajde, bez nekog kurčenja, samo ću da vam nagovestim da je vrednost cijele te konfiguracije, kažemo, sa kućištem, nekih 2300-2400 evra. Tako da možete i samo da zamislite kakve su komponente unutra. Stignuo je klip za to, znači o tome sam teo da vas obavestim, eto da iščekujete to. Između u tom periodu, ja sad je 14. do tog 24.5. ću izbaciti jedan, dva klipa standardno, da ne bi bilo smora. Ja bi ga nisam izbacio u celu nedelju klip, zašto sam inače bio zauzet. Hoću da znate da ja kada ne izbacim klip, to je stvarno zašto sam zauzet, zašto sam sprečen, ne zato što se me mrzelo ili nemam pojma, zašto više nije isto kao pre godinu dana. Jednostavno, gotova je škola, sad i radim, moram da se naspavam i onda jedva pronađem to vreme neko za snimanje klipova. Kad ga pronađem, ja gledam da posvetim maksimalno YouTube-u i srpskom gamingu. Tako da, ljudi, zahvaljujem se jako na 2000 subscribera. Velika je to cifra. Zajedno smo za ovih 2 godine došli do toga. Subscribeujte, lajkujte, šerujte ovaj klip i naredni klip. I nadam se da će unboxing jako dobro ispasti. Šta da vam kažem više, znači, ajde da budem ko pokvarena ploča. Zahvalan sam vam jako na svemu što ste radili do sad, na svim lajkovima, šerovima, subscribe-u i nek se nastavi tako da znate odmah da neće biti, ne nazire se nikakav kraj srpskog gaminga, možda manje, možda više ću snimati kako, kažem, kako bude vreme i kako ja budem u mogućnosti, ali teško da ću ikada prestati zato što jednostavno to mi je više prešlo u hobi, sad više nije neki cilj sad da imam zaradu od toga da to bude veliki kanal, ono, nego kako ide, ide. I jednostavno ušlo mi je u krv da moram da snimim bar jednom nedeljno neki klip. Tako da to sa zadovoljstvom radim i sa zadovoljstvom ću raditi i u narednom periodu. Ništa ljudi, to bi bilo to. Vidimo se u sledećem klipu. Jedno čekam da vam pokažem te komponente i kažem, malo je reći da je to neverovatna konfiguracija. Tako da do sledećeg klipa ljudi i unboxinga. Cheers!